napravimo paralelu gluma ovde i u Americi. E pa znaš kako, zbog organizacije tamo, ja kad ustanem ujutro, prva stvar koju uradim jeste da pogledam mailove koje sam dobio od agente mogi da prosto vidim na koje audicije, šta idem i šta meni negde odgovara. Ne moram na sve da se pojavljujem, nešto naravno se meni tu ne dopadne, nešto mi se dopadne, ali u principu je sistem da ti u nekih 6 mjeseci već znaš svoj rad i program, znaš šta radiš, koji su to projekti, gdje ćeš biti u određeno vreme. Malo se to radi tamo drugačije u tom smislu organizacije, da zaista kad dobiješ, na primjer, ja dobijem neke termine, evo sad imam već neke termine za april mjesec, koje sam dobio, nećeš verovati, u decembru. I verovali li ne, to se uvek ispoštuje. Evo, ja 11 godina sam tamo, tačno se zna koji su snimajući dani, tačno se zna, tamo nema pomeranja, nema odlaganja, tamo nema čekanja. Mislim, malo, eto kažem, malo drugačije način rada, samo malo drugačije. A ovdje dođe to, malo ovako, dođe od danas do sutra, pa onda se tako otkazuje, pa se pomeraju termini, pa neko može, neko ne može, pa neko ide tamo, pa neko je bolestan, pa neko nije, ali tamo je to malo drugačije, malo se zna sve. I sa te strane, onda kada se pripremiš i kada znaš tačno da ćeš tada i tada raditi ulogu tu i tu, da, eto, prosto imaš... A teško ti je ovdje, na primjer, kad dođeš, znaš da je tamo organizacija, ovdje... Pa znaš kako... Privikneš se, pa moraš, navikneš se, znaš. Ja sam moj dolazak u Beograd, znam šta me očekuje. Da, da. To je jasno sve. Da. E sad, koliko ti teško pada to što ne možeš da igraš u pozorištu? Znam da je tvoja karijera uopšte, prvi koraci su vezani sa pozorištem. Pa to mi je najteže. Evo, to mi je nekako najteže. Ja uvek kad pričam o pozorištu, evo, neću zaplakati, naravno. ali uvek kad pričam o pozorištu, pozorište mi je negdje u srcu. Yes. Evo, ja u Beogradu, ono, idem od pozorišta do pozorišta i ove kolege glumci mi, pa ti gledaš svaku predstavu? Ja rekao, pa da, gledam sve. Da. Zaista pozorište je nešto što mi najviše nedostaje. Jedini problem, ja sam dobio nekoliko ponuda da radim u Beogradu. Dobro. U pozorištu. Jedini problem je moj zato što je u Beogradu, u Srbiji generalno repertoarsko pozorište gde ja fizički ne bi mogao to da uradim. U Njujorku je to drugačije. Radio sam nekoliko projekata, nekoliko predstava u Njujorku, 3-4 predstave sam tamo uradio, gde se igra po projektu. I ti igraš jednu predstavu 2-3 mjeseca, 4-5, 6, znaš tačno koliko i to se igra svako veče. Imaš 8 u stvari predstava nedeljno, jedan dan je 2 puta predstava preko dana i uveče. I znaš tačno kada završavaš tu predstavu, taj projekat i to je to. Ovdje je repertoarsko pozorište gde ti igraš predstavu godinama, nekad je to 3, nekad je 5, nekad je 10 ili nekad je Buba Uhu koja se igra više od 40 godina u jugoslovensko-dramskom. Tako da sa te strane je nemoguće. Ali pozorište, evo, veruj mi, jedina stvar koja meni nedostaje je pozorište. I ako bi se ikada vratio u Srbiju, eto, osim porodice, prijatelja, kolega i ovih dragih ljudi, vratio bi se zbog pozorišta. Pozorište. Dobro. Vrati se zbog pozorišta, šta da ti kažem? Pa evo, da, morat ću. E sad, kada sam na društvenim mrežama objavila da ćeš biti gost Art magazina, dobila sam 100 pitanja sigurno. Okay. I ja sam rekla da ću ti postaviti. Dobro. Ali ne brini, nije ništa strašno. Koju pesmu naručuješ u kafani? Znam da voliš da pevaš. Ne, pa ja volim da pevam. Znaš da volim da pevam sa mojim gostima. Inače u emisiji kad dođe neki pevač i to, pa ja opevam nešto. I sa glumcima si pevao? Jesam i sa glumcima. Da. Jesam sa Tanjom Bošković i tako. Pa jesam, zapevam i ja malo. Volim da pevam. To mi je onako... Dobre. Sad što ne znam da pevam, to je dobro. Dobre. To je sad... To je potpuno druga stvar. Ali volim. I volim našu i negde i narodnu i domaću i tako. Mislim, sve volim. Volim, naravno, a ti to znaš, jer smo bili prošle godine. I volim i Halida Bešlić. I volim, volim dosta, eto, i legende su fenomenalne, na primjer, eto, i ti voliš legende isto. Tako da, mislim, ima puno tu pesama koje volim. Ne možeš da izdvojiš neku? Pa mogu, Miljacku. Dobro. Miljacka mi je uvek kad čujem Miljacku u kafani, pa ne. Gotovo. Ja u jednom trenutku, sjećam se u kafani na Dorćolu, u jednom trenutku je zapevala Miljacka, ja se okrenem, samo igram ja i Vesna Dedić iza mene. Jel da? Da, i to je to. Svi ostali kao ureduje. Pa ne, to su neke pesme koje volim. Eto, na primjer, Miljacka uvek, to mi je onako. To uvek prolazi. To mi je, da. Dobro. Ja hoću da pogledamo sad kako ti to radiš sa svojim gostima i gledalci, ako ne znaju. Da pogledamo kako je to bilo.
nemoj da brigaš, brigaš, život se stara, dok bude ljudi, bit će i para. Nemoj da brigaš, život se stara, dok bude ljudi, bit će i para. Jutro smije ruža procveta, ružu gledam pa sam zaplakala. Dobro. Oh, I'm screaming now for my dreams to be heard. They will not be first aside or turned into your own. Oh, cause you won't listen, listen. I am alone at the crossroad. I'm not at home in my own home. And I try to try to say what's on my mind, so you just have no. Sanjam te još, još se pitam šta je s nama bilo. Prolazi se, samo moja ljubav ne. Tri poljubca hoću ja, neću jedan, neću dva. Ništa manje neću jer tri su za sreću. Tri poljubca hoću ja. Evo, pogledali ste kako to radi Dejan Jelača. Ja bih voljela, Dejane, da te pitam još sljedeće pitanje. Koji je gost ostavio najveći utisak na tebe? Znaš što, to mi je mnogo teško. Puno je ljudi ostavilo zaista onako utisak na mene, zato što ih nisam poznavao privatno pre nego što su došli u 30 minuta. Za neke sam se onako imao posebnu pripremu, zato što sam čuo da su nekad i onako teški i komplikovani kada rade intervjue. Eto, na primjer, ne znam, Mirjana Karanović, koja je zaista ostavila na mene divan utisak, i prosto jedan intervju koji smo uradili, ta emisija je bila zaista sjajna, i ona je bila, to jutro je ustala onako vrlo raspoložena, i onda smo, ta emisija je divna bila, zato što je onako, kako bi ti rekao, pripremio sam se za nju, ja mislim da sam 10 papira imao pitanja samo za nju, da u slučaju ako krene da odgovara se da i ne, da bi mogao da se snađem i da bi prosto mogao da izvučem tih 30 minuta. Naravno, to je ispalo savršeno. Jedna od mojih najdražih emisija u prošle sezoni, to moram da ti kažem, i mnogo mi je teško govorim o tome, sad sam bio gost u jednoj emisiji pa sam pričao o njoj, a to je Ružica Sokić. I posljednji intervju koji je imala u stvari je bila kod mene u emisiji. I javili su mi da je preminula kada sam bio, pre ulaska u avion, kada sam išao za New Orleans da snimam moj posljednji film koji sam radio. I eto, negde Ružica Sokić mi je jedna onako mnogo, mnogo dragih emisija. Taj dan je ona bila jako raspoložena i divna, i ispričala je neke stvari možda koje nikad tada nije ispričala. Sećam se, u Narodnom pozorištu posle emitovanja emisije mi je rekla da zahvalila se i rekla tada da njen muž, kada je pogledao emisiju, rekao da je tek sada upoznaje. Prosto onako je jedna divna, topla priča, i eto, Ružica Sokić, onako, mislim, vrlo mi je teško pričam o njoj, zato što je bila onako, bila jako, jako divna taj dan, i sećam se da smo i posle toga i pričali, i pre snimanja, i posle snimanja. Eto, ona onako ostavila možda i najjači utisak. Da. A reci mi, koliko ti je, da li je to olakšavajuće ili otežavajuće okolnost kad znaš gosta privatno? Pa znaš kako, nekad jeste, nekad ne. U principu, ne, zavisi. Nekad neke koje nisam poznavao po sve emisije, pa su emisije izgledale kao da se znamo 100 godina. Znači, nekad, ja imam samo to, nekad se energije poklope sa gostom. Jasne. I to je nešto što je fantastično. I to se vidi, to publika vidi, to na ekranu možeš da vidiš. Kada se energije sklope, to nema, da li poznamo gosta ili ne, to je kraj priče. I onda razgovor, onako, kako bi ti rekao, klizi, i onako lagodan je, jednostavan, i prosto nemaš taj, onda ja i ostavim te papire, evo što ti držiš, onda ja te ostavim papire i onda ja krenem iz glave i tako dalje, nadovezujem se šta gost priča. Tako da, ja mislim da je ta energija važna. Naravno, moram ti reći, evo ovo kao ova energija, ali moram ti reći da sam imao i goste, na primjer, koji su mi bili dosadni, iskreno. Pa jesu, da. Imao sam neke goste u toku snimanja emisije, mislio sam se, Bože, zašto sam ove ljude pozvao. Pa ne, iskreno, najiskrenije. Prosto energije se nisu poklopile, nije to to. Naravno, neću ti reći nikad koji su ti ljudi. Dobro, pa. Nebitno, i to se dešava, i to se dešava. Jasno, jasno, dobro. Idemo na sljedeće pitanje. Sa kojom stranom glumicom bi voleo da zaigraš? Meryl Streep.
To bez problema, to odmah, sutra ujutro, ako bi me pozvali sutra ujutro, znači sutra... Letiš. To je to, letim, dobre. Letim. Znači, to je letim, to je bukvalno letim. Ne, ja sam upoznao ženu, inače, fenomenalna glumica, bio sam na predstavi Mletački trgovac u Njujorku, gde je igrao Al Pacino i Meryl Streep je došla da ga glede, su oni dobri drugari, koja je sela ispred mene. Verovala ti ili ne, nisam mogao da se koncentrišem posle na predstavu, da sam gledao u nju sve vreme i onda sam jedva čekao, mislio sam šta ću ja da je kažem na pauzi. Ja sam jedva čekao pauzu da je priđem, da je kažem, da je pozdravim, da je samo nešto kažem. Da, čisto dodirnem, ono da se pozdravim. Da. I šta sam uradio, pauza je bila i ja sam onako samo se okrenuo i rekao Meryl, ja sam okrenuo i rekao zaista volim vaš rad i eto, samo sam hteo da vas pozdravim. I ona je krenula priča, jao imate akcenat, kao dakle ste, ja sam krenuo iz Srbije, jao, i onda je krenula priča o Srbiji na pauzi Mletačkog trgovca sa Meryl Streep. Mislim, ona je zaista jedna od najboljih svetskih glumica, mislim, to je sigurno. Kate Blanchett, koja će dobiti sad Oscara sigurno ove godine, to je za Blue Jasmine Woody Allena, ona sigurno dobija Oscara, jedna od možda najboljih glumica trenutno, posle Meryl Streep. Dobro, ja ti želim da zaigraš s njim. Pa, eto ti hvala od srca. Pa da. I na kraju, neko je žele da otpevamo nešto zajedno. Ne znam ko je napisao ovo, jesi ti stavio ovo pitanje? To je neko moj. 100% neko iz režije, ne znam. Pa ne, to je neko moj. Ajde, šta ćemo? Ajde, ne znam. Imaš ideju neku ili šta? Pa hajde neku Zoraninu pesmu. Hoćemo Zorane? Ajde, od Zorane, moje drugarice. Ajde, pozdravimo Zorane. Tako je, pozdravljamo. Ajde, a koju ćemo? Hoćemo Sanjam te još. Ajde, Sanjam te još. Hoćeš ti da kreneš? Ja ću. Ajde. Sanjam te još. I još pamtim kad smo deca bili. Prolazi sve. Samo moja ljubav ne. O, sanjam te još. I još se pitam šta je s nama bilo, prolazi sve, samo moja ljubav ne. To je to. To je to. Hvala to ti, Jene, puno što si bio gost Art Magazine. Hvala za pevanje, to mi je najdraže od svega. Pa da, moramo i mi da zapevamo. To. Hvala ti, Milena, puno, zaista radiš odlično ovaj posao, emisija ti je sjajna i imao sam zaista čast i zadovoljstvo da sam u Art Magazine. I meni isto. Hvala ti puno, 21. februar, 8:30, petak, 30 minuta, šesta sezona, dakle, evo, sve što si rekla, ja se nadam da će ova sezona onako biti možda i najbolja do sada. Hoće sigurno. Hvala ti još jednom. Hvala. Dragi gledalci, u nastavku Art Magazina pričamo o izložbi.